Lozničanke. Izvolite, dobar dan. Čestitamo vam, Mileva. Hvala. Ajde, izvolite. Evo, to je kolega sa jednim poklon paketom za vas. Nije unutra, teško je da vi ne nosite. Lijepo. Meni je toliko drago što je ova kuća odšla u prave ruke. Pa dobro, vidjet ćemo kako će to da ide. Da. O ne, bit će to super sve. Ma to je nekom slučajnošću, dole moja ćerka to kod vas bila i namirivala nešto zet. Mislim, ćerka je nešto popunila i gdje sam ja ovdje, ona je moje tu adresu i moje ime stavila, ja nisam imala pojma. Samo kad su krenuli oni tamo, baš mi ovaj zet govori, nemojte iznenaditi ako te budu zvali Zvornika. Ja to i zaboravila skroz. Da. Znači on je imao neki predosjećaj. Pa eto, tu popunila ćerka taj kupon, kako li se zove. Da. I malac moj, unuk. Bako, ja sam tu, ne znam, samo sebi biro, kupovao. I tako, oni otišli. To prošlo 2 mjeseca već. Da. I čovjek me govori, ma taj dan se bila zabrinula, brat moj rođeni trebao iz Jablanice da ide za Srbiju. Iz Mostara u stvari. Da. I taman je on otišao, ja onako u onome više. Eto, drago mi je da su samo prošli, da nisu stradali i tako. I kad mene telefon zvoni, pita me čovjek, jeste li vi, kažem, možda igrali neku nagradnu igru, mi zovemo iz E-marketa. Ako nisam, a u taj moment se sjeti da su oni meni rekli da su oni igrali i da je na moje ime. Da. A jesu, ako moje se sjeti se ja. I tako je to ono, šta znam, ne znam ja koja je slučajnost, otko znam. To je samo sreća i sve je od Boga. Cicko! Tako da je to sve zasluženo. Kako si bezobrazan, majke? Cicko se malo nervozio, maras mnogo, nije navikao. Pa on samo mene poznaje, zato je on oko Ali mene. nije ona trči samo kod Zato vas. što ja njemu davam randu i tu je lupi. Znači drugar, pravi. Ne, U što skorije vrijeme mi će to sve realizovati. On će se javiti kad bude dolazio, pa ćemo da dođe da se dogovorimo. Ako Bog da doživite da to sve bude. Daj Bože. Jest. Daj Bože, hvala vam. Hvala vama. Ne morate bako ustajati. Zdravo i hvala vama svima. Sve ti bilo bako još jednom. Hvala.